dobar dan svima. Hvala što ste došli u ovolikom broju. Ja ću biti kratak, samo ću reći da smo mi pre 7 godine u sportskom centru u opštini počeli da sanjamo da imamo sve ovakve objekte kakve imamo sad. Deco, sanjajte i vi, verujte u svoje snove i svet je lep kada sanjamo. Sportistu koji je ove godine promoter Božićne škole sportova. Nadam se da ćete iskoristiti priliku da uživate ovih par dana u sportovima, da naučite mnoge sportove, a nadam se da ćete pozdraviti velikog šampiona sa kojim ćemo ostvariti dugoročnu saradnju kada bazen bude otvoren. Hvala svima i uživajte! Dobar dan svima, ja sam Milorad Čavić. Nisam došao danas sa nekim posebnim govorom, osim da se zahvalim ovom gradu što možete praviti neki divan događaj kao što je ovo. Koliko si ja upoznat, ovo ne postoji nigde u Srbiji. Ja, lično, kada gledam u vas, vidim sebe. Ja sam nekada imao 5 godina, 10 godina, 15 godina. Ja sam nekad bio mali, sanjao velikim stvarima. Ali od samog početka ja se nisam bavio sportom da bi jednog dana postao šampion, nego sam se bavio sportom kako bi se družio, kako bi se zabavio. Nisam se uvek bavio plivanjem. Prvo sam počeo s košarkom. Igrao sam hokej. I ako sam volao košarku, nisam bio najbolji košarkaš, nisam bio plivač, ja vam se kunam, bio bih hokejaš. Ja obožavam taj sport. Ali jednostavno, najbolji mi je prijatelj u to vreme bio plivač. I kako bi što više vremena proveli zadnje, ja sam se uključio u plivanju i eto šta je bilo na kraju, i ja sam se pronašao. Oni koji se bave sportom i koji jure slavu, obično i to ne postignu. To što sam radio, radio sam iz čiste ljubavi zato što zaista disao dok sam se bavio plivanjem. I zamolio bih vas da se bavite onim što vas čini najsrećnijim. Jer oni koji su najuspešniji i najsrećniji u ovom svetu su oni koji se igraju svakodnevno. Najuspešniji ljudi su oni koji se ne bave poslom, nego smatraju taj posao kao jednu veliku igru. I veoma se srećam što nakon 19 godina u ovom sportu, ja ne plivam, nikada nisam plivao, nego sam išao na bazen gde si igrao. Želim ja vama tu istu sreću da se pronađete. Želim vam puno sreće ove nedelje, ali zaista najviše da se provedete lepo i da nastavite i dalje da se bavite sportom. I opet nije sve u pobedi, već zaista i naučite one i izvučite one lekcije iz sporta koje sam ja izvukao i preneo i koje ću teka prenesem u ovom drugom delu mog života. Hvala vam.